Ko izgubi prilaz i devojci za Instagram? Može. Ako pobedim, daš mi Instagram. Može, ajde. Papir, bunar, makaze. Evo, ideš na rizik. Da, da, da. Sjeti, sjeti, može, može, može. Ajde, ajde. Samo te vidio da stoji. Ne vidi se cena. Tu stani, tu stani. Izvini. Slušaj, brate, snimamo novi klip, znači... Znate, čemu? Ljudi, 0-6-3. Znači, ljudi, trebimo otišli na ona plava riba. Znači, ćemo ići sa Q3 i vidjet ćemo da li će prekretiti. Ribe, zovite, brate, Instagram. 5-9-3-1-2-2. Dobro. Kako će da zati, šalim se. Slušaj, jesi vidio ono bilo? Dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo, požuri. Plavuša, plava. Da, idi je prati, nemojte biti napadni, samo, nemojte se ni derati, nemojte ništa. Samo je prati i si uzio njegov broj. I zvaćaš ga i rećeš nam gde je tašno. On će sebra na pet. Dobro, ajde, ajde, dobit ćete pare. Ajde, samo idite, pratite, pratite. Plava, plava, tamo u onom pravcu, ajde, požurite. Požuri, požuri, ajde, ajde, požurite. Nemojte biti napadni, ne smarajte. Samo budite blizu nje. Kutri, ajde, kutri, ajde, kutri. Znači, ljudi, kao što ste videli, zaustavili smo devojku. Kotivno je. Bul je sve, ali nisam uspio da pobedim u Papir Bunar Makaze, nisam dobio Instagram. Sad imam dobru ideju, smislili smo dobru ideju, da odemo, da, bukvalno god igram na neki način. Idemo po Q3, sredili smo se sa fanovima i fanovi sad prate nju. I razmenili su prvi kamerman i fan. I onda će oni nama javiti gde ona. I to je to. Da. Jer je rekla ako se sretnemo opet... Špijuni, brate. Tako da, ljudi, obavezno lajk to je video. Radit ću full gold digger prank. Ljudi, ako bude 40.000 lajkova, radim full gold digger prank. I to odmah sutra. Tako da udarite svi brzo lajk. Ovo je, da kažem, neki mini gold digger. To je to. I obavezno udarite subscribe na kanal, pošto sam video pola njih nisu subscribe-ovani. Ne skidam kačket sve do 600.000. Niste svesni šta ima ispod. Ispod, kad budete vidio šta ima. Do 600.000 ne skidam kačket, a do 700.000 se ne šišam. Znači, ne šišam se uopšte, evo, vidite već rast. Evo da vidimo, ljudi, šta kaže fan. Znači, idemo po auto, po Q3-cu, da kažem, ovo je neki gold digger. Ajmo da vidimo. Halo? Kod futaške, a? Pratite i dalje, baj se ima. Ubite! Ubite! Znači, evo. Samo pratite. Šta kaže, kod futaške? Zovemo te za minut dva kad dođemo tu blizu. Ajde, ajde, ajde. Da ne bude popirajte, standardno se. Znači, ljudi, krenuli smo polako po tu devojku, sad ćemo se čuti sa fanovima. Oni su rekli tu da su negde kod futoške, tako da znamo od prilike pravac gde idemo. Ovo će biti, ljudi, ludica, znači, opasno. Bukvalno smo smislili skroz spontano smo smislili ovu ideju za klip. Tako da, ono, obavezno lajkujte video, subscribeujte se, zašto, eto, neću pokazati ko su do 600.000. Evo ga, ljudi, ajmo. Moramo malo požuriti. Geta San Andreas sad. Drift. Gde ste, alo? Evo nas, kod futoške je ona tu, brate. Na stanici je? Nije na stanici, ja sam tu, brate. Ako je na stanici još bolje, brate. Gde? Gde, kod? Niš. Kod Neoplante? Kod Neoplante, evo sad pošto. To je još napred posle... Znači, za fanovi, vidite kako su dobri fanovi. Hvala, braćo, puno. Samo je prati još, ajde, dolazimo mi. Ajde. Ajde. Pa čekaj, gde je rekao? Neoplante, tu ti posle žaketa. Posle? Samo pravo. Sad samo pravo, ne idem jevrejsko. Da. Ja mislim da je tamo. Gle, Julija tu. To je to, ljudi, znači ovo je ludica šta se dešava. Znači, ljudi, idemo sad po devojku, rekli su nam fanovi gde su, gde je otprilike ta devojka. Je li na stanici ili? Kod Neoplana. Pa na stanici, čeka bus. Ne, ne, posle. Šeta tamo. Inače, sama je, tako da, mislim da će upasti u Q3. Ako uđe u Q3, brate, to je ono gold digger 100%. I nije namješteno ništa, znači odmah da znate. Kunevam se. A što se kunem? Samo pravo, Gale, a? A. E, sad tu s desne strane. Snima, snima. Gledaj desno. Gde nema planta, bro? Gde je sad ono? Gde su planovi pro njih danas? Eno je. Jel viš? Eno. O, slikom je, slikom je. Slikom je, znaš? Ozbiljno. Nije slik. Jeste. Nije. Ajde, snimi minut. Tu je seci, desno, desno. Da, da, da. Požuri, tu. Da, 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 da. Seci se, može, može, može. Ajde, ajde, snimi. Nemo da vidio da stoji. Ne vidi se cena. Tu stani, tu stani. Izvini. Luče. Za njom, za njom. Zovni je, zovni je. Dici. Maši, maši. Zovni je, zovni je, zovni je. Bila. Simi je. Zovni je. No, to ne vidi. Pa, znamo se. No. I to zista. Sad Instagram mora. Rekla si kad se sretnemo drugi put, to je to. A mora? A nema, čemu to je fake?
A rekli si ako si opet sretnom Instagram? Što si ja cimo bez veze za tobom? Nisam. Brat. Ne, sad, ajde. Ajde, ispuštuj. Mimi. Mimi? Kakva jadnica sad. Mislim, nije da ona kao da... Hvala sad ribu. Hvala, brać, majke. A što je tako? Ajde još jednom, vaš. Idješ jednom prati. Idješ jednom prati. Idi prati. Ajde, again, ajde, again. Again, prati, ajde. A viš da neće da daj sred. A sad su djeca, da leću jedan put. Da, da, nije, da se nije srela s drugaricom, mogli smo. Koje Reci. Sranje, brat. Au, ja ću udariti ovo još, znaš? Ljudi, ne odustajemo i dalje, treći put, rekla je treći Silo put da će dati. Silo, da premenjavati. Zemo, da. Ko? Tamo u futoška. Ja, ide ka Zeki, ide ka Zeki. Ide ka? Ka Zeki. Pekari. Bukvalno prelazi semafor sad, da ne. Sad ne vidimo će levo ka centru ili ide pravo. Ne mogu da vidim, ti to ja znaš. Vidim, otiši vidim, pravo, otiši pravo, otiši pravo, pravo, pravo. Vidim. Pravo. Šira je ovo majmun, Krasić. A čemu majmun? On se vidi tablicu. Ja sam ovdje da me nađi kući. Znaš? Znaš, brz? Da, ajde. S kameru jedan, voziš Mercedes i misliš si... A čemu je za letanje? Ne, ne. Ja sam ko onaj. A čemu, Buko? Ja moram polu kružnu sad, mogu ja trašim gori u kubu da... Sad je Instagram! Ona znači, mi no ništa dobili od njega. A gorimo od tripova. Ovo je gleda plaća sve. No crveno, au. Nemoj. Ja ću izaći iz auta. Da. Hoš? Moram, i ti sam. A jesti, kako će? Mora, pa neš ti snimati iz... Pa ti pa nešu fon, kako da, snimaš zvuk? Udrim ga i... Hoš njih? A to slikuj. Da, eto. Hoš njih. Pa njih ni za 100 puta ne mogu. Baš bolje su. Ko normalno da to vozi još na vasijskoj tablici? Što vozi? Koliko to para, znaš koliko to radi? Šta evo? Da se radi? Više. Šalim se, nije nešto. A, Jagod? Nije. Evo mi spriječe da bi vidjeli. Klip 20 minuta, bro. Ono gleda se. Evo, a ono 3 sine, viš? Čemu to danje? Da. Evo je. Stop, stop, stop. Stopaj. Ameriki. Viš da gleda si mi oče. Ovo je bukvalno. A stani, Rikvrc! Evo, ja ovo vadi iz kuka, viš, ovo vadi iz kuka. Moš ovo? Da. Ja sva četiri zbog ovnje. A gde su oni? Čekaj. Moš njih, ha? Ajde. Ajde ti, drži. Šta? Ti, pa ti ja moram. Žene, zato gdje te je? Ja znam. Kaj ti si sam troško, pa da se radi. Ne molim. Jok mi, da lako čekam na taksi. Samo pravo ću se. Kaj ću se odvesti, odkaži taksi, veruj mi. Evo, tamo mi ispod auta. Jepo, taksi, odkaži taksi, sad ću me reći. Ne, on govorim s njim. Kako bržo taksi? Ajde, ja ću mu ja. Ajde, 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 opušte, ajde, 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 Kako je to? Si odavde znao sam? Da, da, da. A vi niste odavde? Do odavde? Odavde ste? Stvarno? A onda ne zbite centara? Ćao. Ajde, čujemo, vidimo se, čao. Pa kutri odavde, znaš? Kutri odavde, znaš? Znači, ljudi, kao što ste videli, uspjeli smo da uzmemo Instagram. Ja sam pre-hype on, kod X-Rock, tako da ljudi moji... iz trećeg puta nam je dala Instagram, prvi put nije htjela, tj. Nisam uspjela na papir bonar vakaze, drugi put ne, znači vozili smo se po gradu, išli svuda i eto, uspjeli smo na kraju Instagram da uzmemo, tako da ljudi moji, nadam se da ste uživali u ovom klipu, ovo bi čak mogao da bude jedan novi serijal, da tako zaustavljamo devojke i da pokušamo neke metode razne, da ih muvamo, ništa ljudi, lajkujte obavezno klip za trud, i lajkujte klip ako želite da zovem tu devojku na date. Ček samo ja idem uzeti. Ja sam rekao respektajte. Ja da se ostavim. A kam bekeš mene? Tako da, obavezno lajkite video i subscribeite se na kanal, znači kačket furam sve do 600.000 i ono, bilo bi lepo da udarite taj subscribe da što pre me vidite ove zmije. To je to ljudi, ljubim vas brat, uživajte u daily, kidamo daily opet, motivacija se vratila, uživajte, čao! Like free!